Pa to bi bilo dobro. Znaš? Evo, idem rek samo kad odem. Yes. Ovo će dođe da je poljubi. Što? Zašto bi vidio? Ovo je prirodno. Velika neka zmija koja će napadne. E, a šta će nam ti štapovi? Za svaki slučaj? Pa ne valjda zbog zmija. Pruži ruku, ljubo obrš. Samo zmija, a? Da. Hoći da ići starom. Ali ideš ti. Aha, ovaj je drugačiji. Drugačiji. Bravo. Nemoj dodati. Ovo je drugačiji, a drugačiji. Dobro. Kako nije nervozno. Baci je tamo. Nervozno, neću da je baci. Baci! Ajde, kad su gotije brzo. Baci nas! Pa, bila je na rođendanu, čini mi se. Komšinica od mojih.